Moj sumarni onako utisak je da se čitav ovaj rad, trud, pre svega predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića na izgradnju odnosa sa predsednicom vlade gospođo Meloni isplatio, ali naravno onda i vlada Republike Srbije i nas u parlamentu, zato što čini mi se da nikada do sada nismo imali ovako prisne, ne samo dobre, prisne odnose sa Italijom i takva je bila atmosfera na svim sastancima, važni sastanci, naravno pre svega sa predsednikom predstavničkog doma Republike Italije, gospodinom Lorencom Fontanom, onda i sa gospodinom Tremontijem koji je predsednik odbora za spoljne poslove u predstavničkom domu, ali i gospođom Stefanijom Kraksi koja je predsednica odbora za spoljne poslove i odbranu u Senatu Republike Italije. To su tri najvažnija sastanka. Takođe izuzetno politički važno zato što njih troje predstavljaju u stvari tri različite partije u okviru vladajuće koalicije, dakle Forza Italija, Ligu i Braća Italije. Tako da smo imali priliku da razgovaramo sa predstavnicima tri partije i vodećim ljudima njihovih odbora za spoljne poslove i naravno predsednikom poslaničkog doma.